Dobro večer svima, dobrodošli u Crnu kuću i dobrodošli na promociju romana Deca Medeđina Miloša Ilića. Miloš je večeras sa nama, nažalost nije tu urednik Milan Vrlje koji je bio najavljen iz zdravstvenih razloga, ali dakle izdavačka kuća Plato je izdala Milošev prvi roman. Za one koji ne znaju, Miloš Ilić je rođen u Pančevu 1987. Studirao dramaturgiju na FDU. Inače, prvog romana izdao zbirke je pripovedaka knjige Priča o pivu 2008. za Lagunu i Umorni kao psi za Partizansku knjigu 2017. Ta promocija te knjige je bila također ovdje u Crnoj kući. Za tu nagradu Miloš je dobio, za tu knjigu Miloš je dobio nagradu Teodor Budiša. Inače, radio kao dramaturg na predstavama Mizeri Atelje 212 i Tačka ključanja, čiji je autor. Njegova diplomska drama Čovjek bez mase izvedena 2013. godine na Ex Teatr Festu u Pančevu. Njegove drame su izvođene na Radio Beogradu, a kratke priče su objavljene u raznim regionalnim zbornicima i antologijama. Pa evo, da krenemo možda od toga kako je došlo do saradnje sa izdavačem, dakle sa Platom, kako si izabrao njih baš za da budu, jel, izdavači ovog tog prvog romana. Pa dobro večer, prije svega. I hvala što ste me pozvali. Pa došlo je dosta jebeno. Bukvalno sam, ja mislim, ponudio svim ostalim izdavačima u Srbiji, a koji, ajde da kažeš, imaju smisla da im ponudiš da ti nešto izdaju. I to iz ovog onog razloga niko nije teo da izda ili da pročita ili uopšte da na mail odgovori. Ali Miodrag se javio nešto u nekom među periodu kad je ovo trebalo da izađe u Prometeju u Novom Sadu. I onda kao nismo se skontali jer kao to je već bilo gotovo, međutim oni su mi iz nekog razloga ispadali, na kraju nije izašlo pre njih. I onda sam ja cimao Miodraga preko maila, on nije odgovarao. Onda sam našao broj telefona preko APR-a i zvao ko manijak. I bukvalno, i kao, u jednom trenutku se javio kao ajde ipak. I na kraju je ispao kao ta srećna kombinacija. Onda spojao sam Milom Vrdeljom, on je bio urednik. I ispao je cool, mislim, ispao je verovatno bolje nego što bi ispao kod ovih koji su bili onako dosta nespremni da rade na tome, kako da kažem. Tako da, bukvalno je tako. To je bio ono, moj krug. A trajalo, ne znam, ja sam ovo završio 2018. evo 2022. To sam te pitao, koliko dugo je trajalo zapravo, nisam očekivao baš na to. To, pa dok ti odgovore, pa opet nije baš da sam sve jurio preko APR-a, ali kao ipak uložiš neki trud da dobiješ ipak odgovor, makar on bio negativan, odnosno odbijajući. Ali, tako da je to trajalo i vuklo se nešto i, mislim, ono, i nervni slomovi i sve ostalo. Tako da, da. Dobro, jedna dosta dobra demistifikacija o kako izgleda odnos izdavačke kuće. Pa da, pa da, možemo o tome naširom. da, sad baš onako vrtim u glavi kao ko mi se sve slavo, baš me zanima, ali možda to postane. Pa da, ajde. Ovo neforno, u revijalnom delu ćemo to. Za šanku. Da, inače, narator ovog romana, glavni lik je Ivan Drnčula, zvani Rambo, koga sam ja upoznao zapravo 2015. na književnoj koloniji u Sremskim Karlovcima. To smo duše pomenjali na promociji tvoje zbirke priča, ali evo čisto da... To je bilo pre 6 godina. Malo manje. Ali čisto da ostane to zabeleženo, dakle, dao si ime narratoru, tom dečaku zapravo koji ima 12 godina, po tvom alter ego zapravo, na neki način, pisao si zapravo kao Ivan Drnčula neko vreme, pa si rešio da on bude i glavni lik u romanu. Kako doživljavaš sada njega, da li si mu ovim dao neko zaokruženje, da tako kažem, ili planiraš da ga dalje koristiš u budućnosti? Da, pa, ono, da ne spojujem prijateljima i porodici koji su svi čitali roman, ali kao ajde ga ne spojujem, pa ne mislim da ću ga rabim više, to moje što moje. A
ni kao pseudonim, odnosno heteronim, ni kao književni lik. Ali mi je bilo zgodno da baš Ivan Drnčula bude antijunak, nekako i da završim s njim u realnom životu, a i kao u književnosti. A, dobro, to je to. Hvala. Ne, neće biti nastavak kak nije. Da, dobro. To je jasno. Da, zanima me sada, pošto ti je ovo prvi roman, a pomenuo sam zapravo Una ili koliko si obaljivao i drama i da imaš već dve zbirke priča, koja je neka glavna razlika, da kažem, u pisanju, kada je u pitanju pisanja romana, dakle, šta je ono što ti je možda bilo najveći problem, da tako kažem, u tom samom procesu? Pa iskreno nije bilo nikakvih problema. Znači, ovo je nastalo ne baš ono kao preko noći, ili nešto tako, nije kao neki baš instant proizvod. Ali kao neka prva ruka jeste nastala dosta brzo, pošto sam na Buvljaku, koji sam volao da idem tamo u Pančevu, našao Rat dugmića. Knjigu koju mi je Keva čitala kad sam bio klinac i kao, ajde, da uzmem čisto ovako nostalgije radi. I nešto iz nekog razloga uzmem i da čitam. I kako čitam situaciju za situacijom, tako nekako prepoznajem neke stvari koje su se ne nužno meni dešavalo u detinjstvu, ali koje su vrlo slične sa tim francuskim dečacima koji se bore između dva sela početkom 20. veka. I bukvalno tako čitajući knjigu, u stvari sve više i više sam samo razmišljao o nečemu što bih ja pisao, i taj Rambo se rodio, i ta marama, i te tuče, i ceo taj nedođin u kojem se dešava to, a u kojem se dešava i ova prethodna knjiga, zbirka priča. I još neke drame i tako, mislim, prosto taj nedođin, ne baš sve smeštam, ali većinu toga što pišem. Tako da je to kao neka prva verzija dosta lako izašlo, jer je roman tako i napravljen u smislu, ima dosta događaja, dosta akcije, dosta nekih uzročno-posledičnih veza koje nekako logično guraju radnju napred, pa i dok sam pisao mene da pišem. Tako da stvarno ne mogu da kažem da je postojala neka prevelika razlika između priča i romana, pa naravno da vremenski manje treba, ali opet ja i svi pričama vraćam u nedogod. Mislim, brusim ih dok mi ne izađu na nos i na uši, onda ih čita Anđela ili Katarina, pa ih onda opet brusim i tako u nedogod. Tako je bilo i s ovim. Mislim, mogla je knjiga da izađe ranije, da se neko drugi kao nje latio, ali svakako je te 2018. bar jednu godinu dana prošlo u tom neprekidnom kao nekom užasno sitnom poslu, kao te ova reč, te ona reč, te ovaj zarez, te onaj zarez, tako dalje. Tako da stvarno nekako, baš priča ovog romana nema neke prevelike razlike u odnosu na to kako sam pisao priče. I dosta sam ga stvarno lako nekako izbacio iz sebe. Ima gomila toga, upereće autobiografskog, zato što stvarno to su neke stvari koje su se više dešavale ljudima u mom okruženju. Ja nisam učestvovao u tim, ne znam, tučama i nekim raznim zlodelima i upostima, u nekim drugim stvarima jesam, ali nekako se dobro to iskombinovalo, pogotovo sa tim alter egom koji kao i jeste i nije ja, i onda je sve to legao jedno na drugo i bilo je prosto nekako lako da se ispiše. Ali bilo je posle teško napraviti ga da ne bude banalno, da tako kažem. Da, mislim, meni onak utisak bio kao da je zapravo svako poglavlje jedna tvoja kratka priča na neki način ima, skoro da ima neki kraj svako poglavlje. Pa je li ti to bio neki, ono, da tako kažem, režim rada, da si na taj način savladavao to jedno po jedno poglavlje, kao što ti inače pišeš jednu priču? Pa ne. Sramota me da priznam, ali poslušao sam savet Stephena Kinga kada je pisao tri strane dnevno i to je bilo to. To je nerealno. Bukvalno, da. Odlazio sam, jer sam shvatio, tad sam živio sam u nekom ćumezu i prosto ceo dan je odlazio na ni na šta. I shvatio sam da kao moram da idem u biblioteku,
odem tamo, tri strane kojima sam zadovoljan i kao ako mi treba pola sata, pola sata, ako mi treba tri sata, tri sata, ali to dok se ne završi, ne izlazim. I onda sutradan i tako ide. I baš je bio neki disciplinovan proces i kontinuitet u pitanju. Tako da nisu pisane, nekako nisam kao jedno poglavlje napišen za jedan dan, pa drugo, drugi dan ne. Neka sam pisao, tumbao, mislim, ona verovatno jesu zaokružena kao neke celine, ali ne mislim da bi mogla baš da se čitaju kao sad, eto, da se bilo koje poglavlje objavi kao neka kratka priča ili kao odlomak, nisam siguran koliko bi imalo smisla. Falila bi, barem meni, ova celina koja okružuje to. Ali da, možda je prosto moje to golemo bavljenje kratkim pričama i dugo bavljenje kratkim pričama i čitanje njih uticao nekako podsvesno više da to budu ipak te neke zaokružene vrlo celine sa kao početkom, sredinom, krajem, ne znam. Možda i taj kao neki neki FDU izbio iz toga kao gde je to podmoranje i tako nešto, ne znam. Da, taj mi dođem, to sam svakako hteo da te pitam, koristio si ga i u prethodnoj zbirci dosta. Da li on sad tu kao neki toponim koji se ono pojavljuje da bi ti bilo lakše da zapravo ne preslikaš ono svoje djetinjstvo potpunosti, da imaš tu neku slobodu da ga malo proširiš ili skratiš u nekom trenutku? Ili prosto si ono nastavio samo u tom ključu da pišeš u tom izmišljenom gradu? Pa to mi prije, iskreno. Mislim, nastoje oni prije ovih umrnih opsi, ne znam sad više, kao u nekim pričama i radio dramama se pojavljuje i tako. To je prosto to kao neko pančevo ledalo. I onda mogu da mu radim šta hoću, a da ne osjećam ni odgovornost, ni prema sebi, ni prema drugima. Ne da se ja zaista nekome svetim tu ili da su neki stvarni likovi ubačeni ni u ovu, ni u prethodnu knjigu, niti da to nameravam da radim. Nego prosto se lagodnije onda krećem kroz taj grad i upravo to mogu da koristim toponime koji su kao malo izvrnuti, a meni je vrlo jasno kao o čemu pišem i onda u tom smislu mislim da to da neki konačni proizvod da kao malo bolje bude, malo autentičniji, jer ipak nije sve nekako izmaštano, nego ipak bazirano na tom odrazu ogledalu. A ne znam, ne znam sad da li ću kao da nastavim da zlorabim na dođin ili ću da se prebacim u nešto drugo ili vidjet ću. Ne pomijem, recimo sad to kao imam neku zbirku priča koja je praktično gotova, upravo to sad se kao natapa kupus, ono picka mi je i dovodim kao do tih nekih svojih fix ideja o kao savršenom tom tekstu. To se recimo ne dešava nigde, nikome ništa, to nisam smestio u neki prostor ili ograničio nekim toponima, tako da ne znam, vidjet ću. Ali svakako je tu i svakako mi prije što je tu. Fino mi je to kao neki poligon. Da, da ste isto pitati svakako kako je bilo pisati iz perspektive deteta. Znamo da je to, zna da bude dosta zamkovito onako. Pa s obzirom da glavni lik ima neki 12 godina kako smo stvarali malo te. Kako si ono, izbjegavao to da upadneš u nešto previše infantilno, a da opet s druge strane oni, da ne bude ni prepametan baš taj klinac onako. Onda ne bi bilo uverljivo. Da, pa hvala. Ako sam tu uspio, to je onda to. Ali, ne znam, nisam obraćao pažnje uopšte, iskreno. Mislim, nekako, moraš da budeš malo detinjac da bi se bavio ovim stvarima, ili infantilan, ili da imaš malo neke ipak naivne te svetonazore. Pa u tom smislu, valjda, kažem, kroz taj heteronim koji postoji književni lik je bilo lakše onda da... Ali stvarno nisam imao neku vežbu ili neku meditaciju ili neke parametre koje sam on kao sledio ili držao i se kopijam plata pišući kao tog Ivana Drnču, jer kao sve je iz njegove vizure, mislim, on je pripovedač, čak su kao i dijalozi, znači bez nekih naznaka da su dijalozi, to je sve neki njegov tok, njegov jezik. Mislim, stvarno je dosta ljudi pročitalo ovu knjigu prije nego što je izašlo, ne samo
i Milan koji je konačno uredio, nego kao i ovaj Aleksandar Tanuđić iz Prometeja, ne znam, Vulo Žurić, Katarina Anđela, gomila nekih mojih ovaj, tih beta testera i bilo je tu dosta nekog brušanja, ali mislim da me nekako prosto od tog starta kad sam krenuo čitam te Radu Miće i kad je krenuo to da me drobi u glavi i da me radi, da je to nekako bilo to i da nije bilo potrebe za nekim preteranim obraćanjem pažnje, da je više bila stvar ovaj, tog nekog osjećaja nego neke proračunatosti. Proračunost je, kažem, došla kasnije ono, u tom nekom trebljenju teksta. Ali, šta znam, pa sećam se, to mi je ostalo bukvalno kao neka trauma ovaj, sa fakulteta, pošto pre dramaturgije sam studirao ovaj, filološki. I neka devojka je pričala kako je njoj glupo što u Paklenu pomoranđe taj glavni lik ima 16 godina, kao on je klinac, kako on se može to pričati, da to radi, da to osjeća, da je bio su fuzonovi idiote, mislim, kao kako, nema, mislim, normalno da može. E sad nekako je kad je izašla Paklenu pomoranđe, ono 60 neki je, znači mora granica bar malo da se pomeri, a 12 godina mi je bilo zanimljivo, kažem, taj prelaz između kao nekih malih ljudi u neke malo veće ljude, odnosno te tinejdžere, samim tim taj kao neki coming of age ili, ne znam, Bildungs roman ili šta već, mi je bilo zanimljivo da rasturim na komade i da ovo, u stvari naprim neku antitezu toga u celoj toj priči. I nekako radim sa ove, tim mladim ljudima u centru Stavanite Mihajlo Pupin u Pančevu, kao to stvaravačko pisanje, tako zovemo. I onda sam skapirao da oni stvari nisu kao ta neka deca, neki klinici, neki kao sad tu da ja treba da budem autoritet, nego vrlo često mogu i oni meni da budu autoritet u vezi s gomilom nekih stvari. I onda mi je bilo skroz logično da dete od 12 godina koje raste u tom nekom zajebanom čupavom vremenu 94. godine, koje je kao prepušteno maltene samom sebi, bude na neki taj način star malo. Tako da, nekog sve mi se nadovezivalo jedno na drugo i imalo me logike i odlučio sam da on baš bude klinac. Ne sad ono kao što ima ono, po Latinskoj Americi, ne znam gde, ono, onih klimačkih, mislim, malih kao ratnih bandi, bukvalno, ovo je ipak neka, kao da kažem, prizemnija stvar. I na kraju kraja te stvari se stvarno, to naravno ništa ne znači za knjigu, niti daje neku verodostojnost ili plus, te stvari su se zaista dešavale u Pančevu na taj način na koji su se dešavale, na kojim su dolazili ispred jedne škole, da se biju s ovim iz druge škole, nalazili se na igralištima, ovde onda sve je to bilo kao ovaj, deo nekog kao najnormalnijeg odrastanja ili te neke užasno nasilne igre za vreme malih i velikih odmora, recimo i imenom, kako da kažem, tih igara, to su preslikane neke stvari koje su se igrale kod mene u osnovnoj školi. Tako da baš je to nešto kao bilo iskustveno u tom smislu. I delo mi je moguće za dete od 12 godina. Da, s obzirom da se dešava na roman 94. Dakle, tu su i sankcije, i inflacija, i restrikcije, step sokovi, sve što je išlo uz to, pa ovaj, da, izbjeglica, jel? Čini mi se da u tom smislu nije bilo preteško vratiti se, jer kao da se pomalo i vraćamo sad u to doba, naravno, 30 godina savremenije i tehnički opremljenije i sve ostalo, ali kao neke stvari se ponavljaju. Odgovor neminovno da se ponavljaju, da. Mislim, drago mi je ako ova knjiga naravno može da se čita kao i nešto što je danas bitno, a ne sad samo kao neki isečak iz nekog vremena koje je prošlo. Samo što ovo da, nekako, mi danas živimo tu realnost, ono mlevenje ljudi. Mislim, to je realnost, kao, ok, bila je kao ova realnost, ali nekako ta realnost je sad već 30 godina iza nas, pa sad ipak je prošlost. I u tom smislu ovaj nedođin, pored toga što zvuči tako kao bajkovito, maltene da u odnosu na današnju tu neku zbilju koju živimo i dođe kao neka bajkica. Tako da, šta znam, ali nisam teo da preterano potenciram te
ex-ju nostalgičarske stvari, što više ovo je neki roman koji kao je protiv toga, da tako kažem. Više sam koristio stepsokiće ili slične neke te neke kao, ne znam, traume iz detinjstva da obojim taj svet, čisto da mu dam neku verodostojnost u tom ipak vremenu u kojem je smešten. Nisam teo nekako od toga da pravim neku paradu ili da izdvojam previše vremena ili prostora, to su onako rečenice dve ili šta već. Ali da, to je dosta, mislim, bizarno, ne znam, na nekom 1. maju sam sedeo i kao krenuli smo ono u 10 ujutro u cirkamu i kao sve veselje, ovo ono, roštilj. I samo jedan put skapiraš da svi pričamo tipa bombardovanju. I sad niko tu ne priča s nekim velikim problemom o tome, nego kao, kao se sećaš, tako da. Happy times. Pa da, happy times, da, bukvalno, da, kao debili, mislim. Tako da ono, totalno smo izgubili tu busovu, šta je to u stvari bilo, šta je značilo, šta se dešavalo i kako to sad nastavlja da živi kroz sve nas, mislim. Mislim, eto ti stari godin dana, meni, znači to je tu negde, meni je sugodo kad neko danas kaže da je kao jugonostalgičar, eto, to je poenta, jedna poenta možda da tako. Da, bi bilo više sredjeno stavljeno. To. Pa da, meni je dosta zanimljivo bilo i taj klasni moment koji ti dosta uvodiš suptilno u stvari, gde se vidi ta razlika među decom, gde zapravo i oni to primećuju, okay. glavni je lik, svakako kroz njega se priča, pa on sve to primećuje, ali onako na momente vrlo jasno se uočava ko je od njih, ko živi u kakvoj kući, ko živi u kakvim okolnostima, imamo tu upečatljivu scenu kada roditelji pozajmljuju od sina novac. Tako da, ono, zanima me kolika ti je bila zapravo ono, namera da provučeš i taj moment ili je to prosto bilo nešto što si to što kažeš iskustveno imao pa si ga samo preneo kao nešto što je možda u tom periodu 90-ih postalo da ono, počelo da biva sve očiglednije. Ma mislim da je to bilo očigledno i ranije, vrlo očigledno na razne načine, ali ajde, ja mogu da pričam o tom vremenu jer sam tad kao bio svestan, jel? Pa da, nekako među nama u tom nekom periodu stvarno nije postojala ta ekonomska razlika kao kad smo napolju, kad se igramo, kad se šutira lopta i tako dalje, ali onda bude taj trenutak kad se ide kod nekoga da se igra, ne znam, Nintendo ili da se gleda TV ili pornići ili ovo ili ono. I onda ti tu skapiraš kao da ovaj sad živi ovako, onako, a ništa ti to kao klincu nije jasno, da su to sad neke razlike koje živo znače, mislim. I kako do njih dolazi ili šta one u tom trenutku znače i tako dalje. Tako da mi je bilo zanimljivo da ova banda klinaca bude sastavljena od najrazličitijih tih porekla dece koja u stvari upravo to nekako u tim svojim tučama, u tom svom toj pogubljenosti u tim okršajima, to im u stvari nije nešto bitno. Kao te klasne razlike se onako kao izjednačavaju u toj makljaži. A mislim da svesno mi je bilo namer da kažem, prikažem najrazličitije slojeve. Isto tako i ovog Ramba nisam teo, to je nekako kao moda, ono sad već možda i 20 godina i u književnosti i u filmu. Kao sad mora junak da bude ono, da živi na obodu grada, da bude u besparici konstantno i tako dalje. Bilo mi je zanimljivo da napravim nekog klinca koji i pored toga što ne mora da živi takav život, znači živi takav život. Znači te tuče njemu ne donose ništa sem tih modrica, ono tog ordenja, mislim i kažem, prosto zanimljivo mi je da malo aktiviram i te neke druge društvene slojeve, da tako kažem. Jer neko bilo bi previše ono kao neki sitni realizam, ne znam šta sad, da je on još i neki ono socijalni slučaj ili da nema roditelja ili nešto, pa kao on je zbog toga takav, ono, ne kao vrat, on je zbog svega ovoga oko njega, takav mislim. Tako da,
a opet ne bih sad nešto da topujem ili da nije ovo neki didaktički roman. Ok, ovdje ima jedno pitanje na koje se već odgovorio, tako da... Zamolit ćete zapravo sada da počitaš jedan odlomak po tvojom izboru, pa ćemo nastaviti. Aj, počitat ću početak. Mislim, deo početka. Jedan. U dnevniku piše Ivan Drnčuva, ali svi me zovu Rambo. To je zato što na fajt uvek nosim crvenu maramu. Moja generacija je poslednja dobila te marame, pionirske. Kad smo kretali u školu, 1989. svaki prvak je bio i pionir. Nemam pojma kako sam je sačuvao od šestog razreda. Valjda je Kijeva negde zaturila. Prvi put kad smo išli da se tučamo, iskopao sam ju u ormanu i stavio oko glave. Dobro mi stoji. Namesti mi da mi prekriva čelo, pribije vrhove ušiju uz glavu i podigne kosu. Izgledam opasno, ili barim drugim dečacima tako izgledam. Vidim im u očima da me drugačije gledaju. Živim u samom centru Nedođina, oko mene je barem 100 metara centraške teritorije, u bilo kom pravcu. Sem ako se čitava suparnička banda ne okupi, niko neće da me dira. Zato na fajt uvek mirno idem istim putem. Kevi kažem da palim da se igram, obučem se normalno, kao i svakog dana. Trenerka, duks, jakne i Air Maxice. Ja to čekam da izađem iz grade, trčim iz stepenice jer možda počnu restrikcije. Zaglavljen u liftu, ne mogu na fajt, misliće da sam se usrao. Šibam preko malog kotoa koji razdvaja moju i susednu zgradu. Sečam nalevo i idem do kanti za đubre. Uvučene su u prolazu iza zgrada. Tu su i garaže, kola, otpad. Tu uvek smrdi na govno i pišačku. Preobuku krijem iza jedne od garaža. Umotano je u dve kese koje držim u malom rancu iz prvog razreda. Koliko god da pada kiša, koliko god da veje sneg, ranac i plastika, dobro štite stvari. Ponekad odnesem odeću kod dede da je operem. Kao i svaki matorac imam i sve da zna. Pošto je senjova, ne može to da radi kao Kjeva i Ćava. Dovoljno je da se zaključam u WC-u i pusti mašinu, a on će da zaboravi da sam uopšte u kući. Kad izađem iz kupatila, čudi se kako sam se tamo stvorio. Iza garaža je uzan put, tu da prolaze samo životinje. Jednom se mačka omacila odmah pored moje torbe. Zamalo oči da mi iskopa, mislila je da ću da joj diram mačiće. Proverim da me neko ne gleda, nisu samo mačke i odrasli problem. Ako bi me videli i stariji centraši, sigurno bi me zezali. Ili bi mi nalupali šamare, jer i oni tu negde drže svoje stvari. Mene ne zanima tuđe, ja uvek idem samo po svoje. Kad sam proverio da nema nikoga, ušunjam se između ciglanog zida i limenog dela garaže. Nešto uvek zuje iza tih cigala. Izvadim ranac iz hrpe lišća, izvučem kese i odvežem ih. Jednu stavim sa strane i u nju odložem prvi svoj odeće u kojem sam došao. Jaknu, duks, trenerku, patike. Leti šorci i majicu. Zimi isto tako, perionu jaknu ne ostavljam, neću da se razbolim. Iz druge kese izvučem odeću za fajte. Stara trenerka, duks, majice i patike. Odeća je najmanji problem. Nije frka ako mi je malo tijesta, ali stopala mi stalno rastu, patike je zajebano nabaviti. Prisvučem se, zimi tu uradim za 2 sekunde, toliko mi bude hladno. Tu u sendviču zidova. Stvari u kojima sam došao skožim u kese, zavežem ih i odložim u ranac. Zatvorim ga, pokrijem lišćem ili već nečim, da ne bude previše vidljiv, pa palim. Maramu ne vežem odmah, svi znaju da sam ja Rambo iz centra, ali nije još vrijeme za nju. Razgledam okoliš, pazim da me opet niko ne vidi, pa istrčim iz skrovišta. Pičem pored stare crkve od žute cigle. Brzo izbijam u Ćopićevu, jednu od najdužih ulica u gradu, puno niskih kuća. U Ćopićevu ću obavezno da nabasam na barem još jednog centraša, ili na Milicu. Nedođin je kao i svaki grad podeljen na naselja, ona se međusobno ne podnose. Matorci nemaju toliko problema jedni s drugim, ali svi od osnovne do srednje škole znaju gde mi je mesto. Nije bitno gde si se rodio, ko su ti Kijeve i Ćale, da li ideš u ovu ili onu školu koje tike nosiš. Bitno je odakle si. Mi centrači se najviše šibamo sa brodarcima. Nedođen je pred svoljak. Brodara je blizu centra, nema ni kilometar. Granice nisu jasno određene, ali svi manje više znaju dok smeju da idu. Centar je do pola Ćopićeve, odatle pa do reke Mirice je Brodara. Brodera je i ceo ostatak Ćopićeve sve do pruge. Tu počinju Metlice. Ali da ne davim sa geografijom, ima vremena. Sa brodarcima se uvijek tučemo blizu starog magazina. Ulica je tu obično pusta, nema ničega što bi ikoga privuku. Iza malog betonskog zida i nasipa smrdi reka. Dovoljno je daleko da nam šetači ne smetaju, a i blizu je naša teritorija. Svi smo slični godišta, od 10 do 14 godina. Neki od nas su dovoljno jaki da je odraslom čovjeku odvole šamarčinu.
Niko neće da se kači sa 20-ak pobesnovih klinaca. Prvi na koga naleće mi je Igo. On je toliko visok da liči na srednjoškolca. Iako je tanak, ume da udari. Gde si Igo? Ća, Rambo. Zastanemo tek toliko da lupimo kosku, pa nastavimo da hodamo kao da smo i do sad bili jedan kraj drugog. Uskoro su i ostali pored nas. Čep, Svemirac, Meda, Srki i njegova sestra Milica. Mi smo glavna ekipa. Mi stalno idemo na fajt. Imamo i druge članove, klince iz centra koji bi da se tuku i budu zajebani. Oni tek treba da budu primljeni u ekipu. Neki od njih su se i dokazali, ali su im roditelji previše strogi. Bukvalno ih zaključavaju u sobe, ne daju im da izlaze napolje, plaše se mraka. Hvala. Hvala. Mislim da je dovoljen. Dovoljen teaser. Pa da, ok, sad pričali smo o knjizi, ali ajde ovako jedno pitanje koje pitam većinu gostiju. Koliko redovno pišeš, pominjao si koliko se vraćaš, stvari ima koliko brusiš svaku priču, ali ono, da li imaš neku rutinu, koliko eksperimentiš? Sad ne mogu da lažem, pa Katarina tačno zna koliko piše. Pa da, kao trudim se to, ono, ni dan bez retka, kao u smislu, barem da koji ne pišem, da ispravljam ono što sam napisao. Pa u tom smislu otvorim bilo koju, recimo sad, priču, pa je pročitam ponovo i naglas je pročitam, pa to kao lickam i tickam, dok to kao ne bude negde meni u glavi. Stvarno nemam neki, kako da kažem, nemam neku meru koliko puta to radim. Kao, do besvesti, dok mi valjda ne dosadi, otko znam, pa onda prođe kao par meseci, pa ponovo. Ali u nekom idealnom svetu bih pisao kao, eto, stranu dnevno, da tako kažem. A s druge strane, kao dođe ti nešto drugo da pišeš, pa ti to po karambasi, pa ovo, pa ono, tako da... Ali u principu imam kao neki kontinuitet i trudim se da ga održim. Pa sad nije vezan uvek za jedno isto kao delo, u smislu sad samo na jednom romanu, jednoj priči ili jednoj zbirci rata, nego kao više stvari, pa kad što dođe, pa da. Ili to, eto, sad kao su upale neke dve radio drame za Radio Beograd ponovo, pa kao eto to sada, pa mislim, ali prosto kao stalno to kuckam. Tako da je to. Da, mislim, znam da pratiš generalno književnost, ali i domaću, pa zanima me ono, ok, pričali smo sada pre promocije, smo snimali podcast koji ćete moći slušati sutra na Radio Zajednici C14 i na Mixcloudu nakon toga. Pa da li bi nešto izdvojio iz domaće književnosti da ti se onako baš svidalo u poslednje vreme? Ok, pomenuo si jednu knjigu u emisiji, možeš i to naravno, ali generalno, koje su tendencije koje ti se sviđaju? Da, pa eto, pričao sam u emisiji o Stojkićim vešticama, to je recimo roman koji je dobro sad već odavno, ali ostavio kad je izašao baš sjajan utisak. Ja sam volio i njegovu poeziju ranije, odnosno tu zbirku Šecele, to mi je bilo nešto kao otkrovenje u moru, te neke poezije koje, šta znam, sad to već prije 10-15 godina, tu kao neka ekipa se napravila, pa je ovaj restart kad je izašao i bilo je tu raznih stvari, ono i Žita i Kukolja, Stojkić se nekako izdvaja, pogotovo, kažem, te Šecele, onda mi je baš bilo strava, kuj, roman je napisao, daj da vidim šta je. I onda mi je bilo još draže kad to nije bio neki ono egzibicionizam, poetski roman ili ne znam nije šta što je sad moderno, nego pravo romančuga, mislim. A recimo, isto nesuđeni urednik, već pomenuti, Aleksandar Tanurđić je napisao sjajan roman Usta mi puna višanja. Nisam čitao ovo sad njegovu drugu knjigu, ne znam šta je, da li je zbirka priča, šta već, ali recimo to je, znači on je dečko koji je možete reći anomalija na srpskoj kao književnoj sceni, nije pohodio nikakve ove kurseve za kreativno pisanje, nije učestvovao u nekim konkursima, samo se odjedan put pojavio sa kao vrlo dobrim romanom o Prometeju. Pa ne znam, mislim, evo sad, to je uvek nezgodno pitanje, jer kao sigurno postoji još nešto što ću zaboravim, pa kao bez veze, ali recimo ta dva romana da su baš dobro i ostalo veliki utisak i kao na kraju krajeva neku nadu da postoji nešto što nije
tek povlađivanje tržištu, nego prava književnost, u stvari neki mladi ljudi. A ovo sve ostalo, šta znam, onako, dosta čemerno. Nisi dobro. Nisam. Previše podilaženje publici, previše neke kvazi angažovane proze i to onako guši dosta. Tako da. Dobro, pomenuo si malo pre da malo imaš već spremnu zbirku priča, dakle, da li je to nešto što možemo očekivati skorije, mislim, ok, naravno, ne zavisi samo od tebe, ali jel, da li možda planiraš, da li imaš već u glavi možda neke ideje za neki roman? Pa imam, kažem, pišem baš svašta, ali imam u glavi ideje za kao 10 romana, ali sad šta će od toga da bude prvo napisano i da li će da bude uopšte napisano, vidjet ću. Ta zbirka priča je praktično gotova. I kao prošla je već i neke proofreadere. I trenutno na njoj radim, napravio sam kao neku neformalnu književnu grupicu sa Dimitrijem Bukvićem i Denisom Čokićem. I sastavimo se tako jednom u dve nedelje i to. Proofreadujemo jedni drugima šta pišemo i sad čekam da oni završe sa svim pričama, ostalo je još jedan 4-5 komada i onda to bude kao konačno gotovo, kao, pre nego što pročitam još jedan. Ali nemam pojem, pa ovo je tek izašlo i to sad treba da živi, treba se gura, treba da se, mislim, kao radi na tome, tako da sve i da kao postoji mogućnost da sutra izdam nešto, ne bih to radio jer nema smisla, da. Vidjet ćemo sad kako, kao u odnosu na zbirku priča, funkcioniše roman. To bi trebalo da ide lakše, ali nemam pojma. Ostaje da se vidi. Ali da, nešto što kao da kažeš gotovo, je zbirka priča. A s druge strane, radim da na nekom sledećem romanu. Koji je u nedođinu, eto da, to je. Toliko znam. To je poveznica sa ovim aktom, ko ne drnčo. Da, pa ne, neće imati, da, totalno ima nešto drugo, nemam pojma, nekako trudim se da sam sebe ne dosadim pre svega, tako da nije sad izmišljam topku vodu, ono, glede stila ili ne znam čega, ali trudim se da to ipak bude malo nešto sad drugačije. Pa ništa, da, hvala još jednom, možete kupiti knjigu nakon promocije, mi ćete potpisati, naravno, a ja se nadam da se vidimo i nekom narednom prilikom kada izađe ta sledeća knjiga koja bi voljela da bude bilo koji god formi, da će pre svega i ovaj prostor postojati, a da će ti gostovati u njemu. Hvala sad na pozivu i da, nadam se i ja da ćemo se viđati. Hvala svima.